hoćete li izbaciti toksične ljude iz, znači, ne možete odmah sve prijatelje, nego polako ignorišeš. Kada je već iskopana ova Zemunica, Jazavec je pomislio da je to dobro mesto iza njega i probao je tu da kopa. Ali previše je ovde za njega društvo. Sada nije tu, ali to je ta rupa. Da kažem nešto i o ovom kopanju, o ovom objektu. Zemunici koju kopam. Ovde je interesantno da se vidi. Tu je ložena vatra, pa kako je zemlja, mislim, postala čak i tvrđa. Svakako. Tvrđa. Za to se zna. Kako se izbacuje zemlja, ukopava se, tako se pravi terasa. Terasa. I to je kao živ objekat. Stalno se kopa. Samo noseće su... Znači, nisam oblagao, nisam stavljao nikakve grede na zidove. I kopamo samo za sad. Dobili smo i više od očekivanog, odlično je temperature karakteristike, kako leti, tako zimi. Krov koji je rešen sa ovim panelima i reciklaže i sa ovim šipkama od plastenika starog. Znači, objekat dokazuje da je moguće uz pomoć materijala kao što je ovaj ašov, odličan američki fazan, slabo ih ima kod nas. I pijuka. Dosta to sporo ide, ali ide. Nastavljamo.